Starajmo se zajedno 2. Nastavak je istoimenog projekta Centra za socijalni rad koji je započet prošle godine sa ciljem osnaživanja staratelja koji brinu o svojim štićenicima, ali i roditelja koji imaju produženo roditeljsko pravo. Dajana Kostić, koordinator projekta, održala je radionicu pod nazivom Šta posle nas? Brine ih zapravo najviše šta kad njih ne bude bilo. Svejedno da li su ulozi staratelja ili su ulozi roditelja. I mi ćemo o tome da razgovaramo. Vidimo koje su to mogućnosti, šta je to, da li je to samo dom sutra kad njih ne bude ili možda postoji još nešto. Oni nemaju gde da se okupe, nemaju gde da razmene iskustva, nemaju gde da popričaju, ma na kraju krajeva o nekim sasvim običnim životnim temama. I mi se zapravo kroz ove projektne aktivnosti trudimo da im obezbedimo jednom sedmično susret, sastanak koji ima neki edukativni blok i potom ima jedan tako relaks opuštajući razgovor na teme koje njih zanimaju. Smisao je pružiti podršku onima koji se brinu o drugima i upravo ovaj projekat će to omogućiti na edukativan i zabavan način. Iako staratelji i roditelji žive sa svojim štićenicima decu svakoga dana, da ih upoznaju na malo drugačiji način, da se s njima malo igraju. Evo već za sledeći put mnogo sam srećna što smo uspeli da obezbedimo da budemo gosti u kući fudbala. Znamo mi da roditelji i staratelji žive u ludom, užurbanom vremenu, kada se nema baš puno vremena ni za sebe, a kamoli za štićenike, i onda se svede negde to angažovanje njihova na zadovoljavanje osnovnih životnih potreba, tih svakodnevnih potreba. Do novembra su planirane ukupno 24 radionice, a idealan epilog bi bio da dobijemo taj dnevni boravak u kome će odrasle i stara lica koja imaju potrebu za boravkom, gde će ih njihovi staratelji i roditelji moći ostaviti na ponekoliko sati pre ili posle podne ili čitav dan, dok idu negde da nešto obave, da nešto kupe, da se odmore. Na kraju krajeva ti ljudi imaju pravo i da se odmore. Tako da ako to uspemo, onda smo mi zaista ispunili sve što smo planirali kao profesionalci. Projekat je i ovaj put podržao Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.